Prolazili smo kroz mnoge krize i svaki put dokazali da smo jaki i složni kada je teško. Život je pun uspona i padova. Posao može da se izgubi, ali i da se pronađe novi. Zato smo tu za sve vas, da pronađemo posao zajedno. Traže se vozači, prodavci, radnici u proizvodnji, farmaceuti, stolari, automehaničari, građevinci, programeri, magacioneri, konobari, kooperateri i mnogi drugi. Svi poslovi na jednom mestu. poslovi.infostud.com